Preslatke ste, hvala vam najljepše. Hvala svima. Ali da bismo se svi vidjeli, moram da se vratim na binu. Meni je prelepo ovdje dole sa vama. Hvala najljepše, dragi moji! Ja, je nam bilo dovoljno. Znate šta, nije problem pevanja, problem je stajanja, znači to, a ostalo... Pa nemam stolicu, šta ću? Nisu mi doneli stolicu. Vi ste hit majke, hoćemo stolicu. Daj Boki, pa vidiš da ljudi traže čoveče. Ovdje smo mi ispunili želje, pa ovo je ovo. Da. Sad, ovako, kad sam sela, šta ćemo da pevamo? Sve su različite pesme, ništa ne razumem šta ste mi pravili. Ali ništa. Nije gotovo, ljubit ću te ponovo. Suzo bola, stani, dolaze nam bolji dani, dolaze nam bolji dani. Nije gotovo, ljubit ću te ponovo. Suzo bola, stani, dolaze nam bolji dani, dolaze nam bolji dani. Sad ćemo ovako, može jedna pesma da se odmori malo, jel može? So